imam kineskog golokožog psa. Pošto je specifična rasa, koju hranu mi preporučujete? Kineski golokoži pas je svakako jedna specifična rasa. On ima tu rasnu karakteristiku da na određenim delovima svoga tela nema dlake. S obzirom da nema tu dodatnu zaštitu kože i da je koža direktno izložena svim spoljašnjim uticajima kao što su sunčeva energija, kao što su prašina, razni alergeni, vlaga, ishrana ovog psa mora da bude tako koncipirana da se što bolje poboljša taj fiziološki zaštitni sloj koji daje sama koža. Nažalost, danas na tržištu ne postoje hrane koje su namenjene isključivo za golokožog psa. Međutim, postoje alternative, hrane koje su namenjene za minijaturne rase kome ovaj pas i pripada i koje sadrže sve ono što je potrebno ovom psu da se izbori sa ovim problemima za koje nema prirodno rešenje.